Ćao, sa Viki, danas sam tu sa vas sa novim videom i u današnjem videu pričat ćemo o random favoritima. Iskreno, kada sam sastavljala listu koje videe želim da snimim tokom vlogmasa, mislila sam da će random favorita nekako biti mnogo više, ali prosto ne znam šta toliko fizički da vam pokažem, pa sam odvojila nešto sitnica, nakita i tako nekih stvari, a ono, još neke stvari ću da kažem da vam pričam ovako kao što su online sajtovi, ne znam, restorani, mesta, filmovi i tako dalje, pa eto, da krenemo s ovim videom. Nisam baš sigurna kako će izgledati, ali ono, idemo spontano. Prvi favorit koji hoću da pomenem je ova ovdje sveća. U pitanju je, mislim da se zovu Lux sveće, čini mi se da nisam pogrešila, ostavit ću vam svakako link ispod. Ova je od vanile i ja jako volim i mnogo lepo miriše. Nju sam skorije uzela pre neka 2 mjeseca, ali je zaista fenomenalno. Tako da je to sveća koju sam ko me najviše oduševila ove godine, ajde tako da kažemo. Što se tiče nakita, ja sam tek sad shvatila da sam odvojila 3 komada i da je sve rose gold. Tako da rose gold nakit je nešto što sam ja definitivno mnogo voljela ove godine i polako krećem da naginjem ka zlatu. Ja sam inače prenosila i samo srebro. Ovaj zlatan prsten imam, ne pardon, ovo je bijelo zlato, ali ovaj sa žutim zlatom imam od 6. godine, tako da to ne računam, ali ovako počela sam nekako mnogo više zlatnu boju da kombinujem. Pa što se tiče, opa, nakita, izdvojila sam ove rose gold minđuše, mislim sam ja njih u Berškoj uzela da je bio set od 3 para, to jest rose gold, srebrne i zlatne. Izgledaju ovako, alke su totalni hit bile ove sezone. Razmišljala sam da li da uzimam nešto dotiče, ali prosto ne znam za koje godišnje doba bih odvojila i verujem da bi bilo previše stvari, tako da nisam htjela da vas davim sa tolikom količinom odjeće i svega ostalog. Zatim sam odvojila ovu ogrlicu koja ovako ide kao slovo V, mislim ovako se spaja i onda ima ovaj duži deo, verujem da ste mi u dosta videa videli da ovo nosim. Ja sam ovu ogrlicu uzela u Milanu u H&M-u i prelepa mi je, mnogo lepo se slaže. Ja često ako nosim nešto što je dovde ili stavim preko ili ubacim prosto u majicu, onda se samo ovaj deo vidi, delo mi je jako, jako zanimljivo. I još jedna rose gold narukvica je ovako sa srcem. Ne znam da li možete da vidite, nju sam dobila od moje Milice, jer nam je, koliko ono sad bilo? Ja mislim 8 godina, da, 8 godina kako se poznajemo i ona mi je tom prilikom ovo uzela, mislim da ju si jedna i uzela, pa ima i ona jednu i ova druga je moja i mnogo, mnogo mi je slatka, baš je lepa narukvica. Zatim, to je presa za kosu, koju sam možda pominjala u nekom videu, ne znam, nemam pojma koji je ovo model. To je najgore, sam pokušavala da vidim, ali ne znam, u pitanju je Remington. Presu za kosu sam uzela zato što kosa moja onako reaguje na vlagu i sad imam neke lokne koje su se raspale, ali izvještila sam se da pravim lokne sa presom, tako da je to super stvar. I još jedan totalno random favorit su ove male nalepnice, sad ću vam pokazati kako izgledaju, koje sam uzimala sa AliExpressa. Odlično su da personalizujete vaš planer i to mi se mnogo dopada. Pominjala sam vam video, ali evo da vidite. Evo na primjer ovako. You're enough. Good night. Znači preslatke su ili za poklon ili za bilo šta. You are a star. Znači mnogo mi se sviđaju. Dance all night. To su ove bele i ova druga varijanta koja mi se mnogo dopada su nešto crno-zlatne rose gold. I one su onako jako, opa, interesantne. Evo nekoliko. Wake up and dream. Ovako izgleda ova. Opet, good night. Ima ih baš dosta. Ne znam da li piše koliko ih ukupno ima. Nemam pojma, vjerojatno piše, ali na kineskom. Mislim da je 45. You're fearless. I tako, super su mi onako za motivaciju, za personalizaciju, za sveske, planere, za što god, ja takve stvari baš volim i ove godine sam posebno, da kažem, bila orijentisana i fokusirana na organizaciju i na planere. Dosta sadržaja ste mogli da vidite u mom YouTube kanalu, tako da ovo mi je bilo onako super, opa, stvarčici, iako sam ovo relativno skoro uzela pre neka 2-3 mjeseca, ali mi je baš onako bilo slatko, pa rekao da pokažem, ove nalepnice su svega bile dolar, da, tako nešto, ostavit ću vam link. I što se tiče organizacije, ove korpice koje su meni preslatke, ja sam ovo u azijskoj robnoj kući uzela, verujem da svuda negdje imate, ova je sa nekim lav sličicama, iako mi nešto ova slika možda se skine, ali ovako izgleda, super su mi za odlaganje češljeva, četki za ferniranje, za šminku, za svašta nešto, baš su onako super za organizaciju u kući. I ja mislim da je to što se tiče oko fizičkih stvari koje imam da vam pokažem. Što se tiče
restorana, na primjer. Htjela sam predložiti dva restorana koji mislim da su stvarno jako, jako divni. Prvi je La Bella Napoli u Zemunu. Prelep restoran, ako volite italijansku kuhinju, definitivno ćete uživati tamo. Predivna mi je bašta, ja sam bila u tom letnjem periodu, bašta im je nestvarno lepa, tako da ako želite da proslavite neki vama drag trenutak, definitivno idite tamo. Drugi restoran je Little Bay, tačnu ulicu ne znam, ostavit ću vam, predivan restoran rađen u duhu opere, jako intimna atmosfera, baš mislim da se izolujete, mnogo, mnogo, mnogo lep restoran i stvarno mi divna kuhinja i usluga, tako da eto, to su dva mjesta koje bih vam preporučila od restorana. Od filmova preporučila bih vam Contratiempo, sad znam španske nazive, Contratiempo. Ovaj drugi je El Cuerpo i treći je Nevidljivi stranac, Nevidljivi svedok, tako nešto se zove, nisam baš sigura, mislim da je svedok. Jako su dobri filmovi, ako volite onako intrigantne filmove koji će vas držati u neizvjesnosti dok samo kraj, definitivno vam preporučam. I još jedan film koji mi je super, onako je na psihološkoj strani, opet imam zaokret, to je Mašinista. Mislim da se tako zove. Ostavit ću vam sve linkove jer moj mozak za nazive filmova nekada često ne radi baš najbolje. Zatim što se tiče sajtova, ono što sam htjela da vam preporučim jeste definitivno Beauty Bay. Beauty Bay je ono moje otkriće godine. Dosta sam naručivala sa Beauty Bay-a i sad sam iskoristila priliku kada je bio Black Friday, zahvaljujući Vini koja nas informisala o tome, i naručila sam dve stvari za koje sam presresna, tako da jedva čekam da mi stignu. Beauty Bay je sajt koji ja stvarno jako, jako volim. Odlična ponuda i ja sam stvarno zadovoljna, što god sam naručivala sve je bilo besprekorno. Naravno tu je iHerb, sa iHerba sam naručivala i u prethodnoj godini, ali ove mnogo, mnogo više, tako da već ste čuli za to, ali eto, nije na odmet da pomenem i u ovom videu. Što se tiče putovanja, tokom ove godine, znači ovaj video stvarno nije niti da se ja bilo hvalim nečim ili, ja sam, mislim, svako može različito da shvati, ali ova je godina u kojoj sam ja definitivno najviše putovala. Ove godine sam bila u Beču, zatim smo išli u Pariz, ali sad smo išli u bilazak Verone, Milana, znači Verona, Milano, Pariz, Minhen, Kranj, Ljubljana tačnije, i na kraju, da, to je to, i posle sam bila u Temišvaru. I što se mene tiče, definitivno šta je na mene ostavio najveći utisak je Beč, koji mi predivan, jedva čekam da ponovo idem u Beč, stvarno Beč jako volim, tako da ako niste bili u Beču imate toplu moju preporuku i ostavit ću vam ispod linka video da sam malo detaljnije pričala o tom putovanju. Što se tiče ovih ostalih destinacija, dobro, Pariz je naravno sam po sebi predivan, ali ono što je na mene ostavio predivan utisak, a nisam stvarno mnogo očekivala, jeste Minhen, koji me stvarno baš oduševio, prelepi grad, i mnogo bih više voljela da obilazim Nemačku. Dalje, što sam još htjela da kažem? Nemam pojma, znači što se tiče odjeće i tako tih stvari, ne bih prosto znala što da vam kažem. Što se tiče hrane, ovako fizički nemam da vam pokažem, ali nešto što sam ja mnogo, mnogo, mnogo konsumirala ove godine jeste smoothie koji ste vidjeli u većini mojih videa, a to je banana, višnja i urme. Mnogo dobra stvar i prelep je i baš ga volim i u letnjem periodu, da, i dodam kokosov protein. To mi je super stvar i to sam onako baš često pravila. I to je u principu, da kažem, to. Ono što je meni definitivno obeležilo proteklu godinu, to jest ovo, ajde, sad se završava, jeste dosta putovanja. Ova godina je za mene stvarno bila jako lepa i dosta inspirativna za dalje. Neke veće promjene sam napravila u svom životu i zbog toga mi je jako drago, kako na nekom poslovnom, da kažem, planu i privatnom, ili već kako god hoćete to da nazovete. Svakako, ovi retom favoriti su ovako ispali kako su ispali, kažem, nema mnogo fizičke stvari da vam pokažem, ali sad razmišljam da li sam htjela još nešto da vam preporučim. Pričali smo o sajtovima, da, kad smo kod sajtova, sajt koji definitivno predlažem za putovanja jeste Airbnb. Ako želite da bilo koju destinaciju, da bukirate stan, apartman, kuću, što god želite, mnogo povoljnija opcija od hotela, ja sam mnogo zadovoljnija, zato što pričala sam to u videu u Beču, ali nije skoro da se ponovim, zato što u tom, kada, na primjer, rezervišete, odnosno iznajmite, da kažem, stan, imate opciju da u tom stanu imate ono essential, znači peškire, gelove za tuširanje, ostale stvari. U kuhinji mi smo imali ulje, šećer, sve neke sitnice na koje nije razmišljati, ne znam, sveće, upaljač i tako neke stvari koje stvarno doprinesu da se vi osjetite super.
Meni je super na putovanjima kad možete i sami da pripremate hranu. I to je meni, na primjer, onom, da ka ne mogu kažem mana hotela, ali u hotel definitivno to nemate baš slobodu to da radite. Tako da meni je Airbnb odličan i sigurno će i dalje moja putovanja neka u budućnosti biti na taj način organizovana, tako da Airbnb ono definitivno sajt koji vam isto toplo preporučujem. I to bi bilo to. Nadam se da ste uživali u ovom videu, da vam je bio interesantan. Pišite mi koji su to vaši random favoriti. Baš bih hvalila da znam šta je onako totalno neka ono stvar u kojoj ne mislimo toliko, ako je vama obeležila ovu godinu. To je to, vidimo se u sljedećem videu. Ćao!